E sad treba da nastavimo dalje. Boško ulazi u studio i da pričamo o nečemu što nam je bilo juče. Pa sve ljude naše generacije je negde potreslo. Odlazak jednog velikog čoveka koji je deo našeg genetskog koda i jedan od ljudi koji je imao priliku da sarađuje s njim, da ga upozna kao mladog čoveka i da posle neka od najznačajnijih svojih dela ekranizuje, govori o odlasku Milana Vitića. Da, ali ne samo kao neko koji ima prilike sa njim da radi, kao neko koji je takođe, kao i čovek o kome pričamo, utkao u nas najbolja svoja dela i nekako mi se čini da upravo i zbog tih dela smo i bolji i trudimo se da budemo kvalitetniji ako se naslanjamo na primere upravo iz onoga što su radili zajedno, a to je Šešir profesora Vujića i Lajina Zvezde. To je nekako ta moralna vertikala kojoj težimo i u kojoj bi voljeli da se krećemo. E, baš zbog toga i baš zbog te ideje ljubavi, kvalitetnog rada, dobrih ljudi, smo želeli da on bude naš sagovornik na temu Milovana Vitezovića. Gospodin Zdravko Šotra je već sa nama na vezi. Hvala vam puno što ste našli vremena da pričate sa nama. Čuli ste kako razmišljamo u prilog tome zašto baš sa vama i zašto baš danas, tako da nam je drago da imamo priliku sa vama da razmenimo i mišljenje i emocije o čoveku koji je bio vanserijski. Pa da vam kažem, Milovana pamtim jako dugo. Još ranih 60. godina on je bio, već radio negde u Ježu, ne znam, ili nekim novinama, i znao je da nas presretne, da smo Matiju i mene, da traži nešto za njegov list i tako dalje. Zapamtio sam tu produhovljenu fizionomiju. Posle se ispostavilo da je to jedan učen čovek, veoma duhovit, i čovek koji će posle postati i urednik na televiziji, čovjek koji će me isplatiti u penziju. Kraj kao moj neposredni rukovodilac. A da vas pitamo nešto? A nažalost, mnogi mlađi od mene odlaze, a ja ne znam šta ja tu još radim. A ne, mi vas čuvamo svojom... I znate kako, jedan odlazak jednog ovakvog čoveka... Fizički nije tu, ali stvarno je veliki taj Milovan Vitezović i sve što je on radio je toliko u nama i u našem kodu i imali ste stvarno veliku i sreću i privilegiju i kažete Matiji i meni, to je veliki Matija Bećković i veliki Zdravko Šotra, jedan mladi student uzima izjave. Društvo velikih ljudi, rekli bi. Pa kod njega je značajno da je to što u njemu bilo to znanje, iskustvo, duhovitost, da je znao tako da izloži, da napiše, da može poslužiti kao stvar koja se može igrati, može se dramatizovati. Recimo, on je došao na televiziju i samim tim svo njegovo znanje i umeće, sva njegova literatura počinje bivati literatura za i izvoditi, što bi rekli Hrvati, jeli. Ne možemo zaboraviti njegovog Vuka Karadžića. Serija u kojoj vidimo jednu erudiciju, jedno sjajno poznavanje istorije 19. veka, to u detalje. Ne samo poznavanje istorije, nego talenta da se ona učini dostupna običnom čoveku. I prijemčiva svakom čoveku. Da vam kažemo nešto, kažu u današnje vreme da su informacije nešto što se smatra znanjem. Međutim, neki drugi umni, učeni ljudi kažu da su to ipak emocije. Ono što nas čini boljima i zašto se nekako ta vaša saradnja čini toliko specijalnom, barem nama svakodnevnim ljudima koji tražimo ljubav, tražimo neki moralni kodeks kako treba i šta treba i normalnost. Nama se čini da taj Šešir profesora Vujića i Lajanje na zvezde je nešto što je izuzetan rad dvojice filmskih i televizijskih umetnika, vas i Milovana Vitezovića.
A jeste, ovaj, recimo to Lenja Zvezdi Šešir, taj humor njegov, to nije tek, hajde da se šalimo, znate, hajde da ispričamo neki vic, nego je to nešto produhovljeno, nešto, samo ovo što sad vidim na ekranu, nije to naš. To je prva verzija Šešira profesora Vujića. Znamo, mi koji to gledamo, znamo, sad ćemo to da ispravimo ovde. 70. godina. Da. Ovo je pokojni Andrić ovdje. Jeste. Ja mislim... Ja što kažem da je njegov humor, to je duhovitost, duhovnost i oplemenjen je i time što u to uglači istorijske ličnosti, istorijske događaje i prilike zna da uobliči humorno, zapravo i poetski. Sve što je radio je oplemenjivo je poetski. Tako sam, ja sećam kad je terao da napišem, da dramatizujem Lajina zvezde, u ono vreme još se radilo, još smo pisali u pisaći mašine, ja sam sa dva prsta otkucao scenario jednom primjerku. To smo dali nekom producentu, taj se producent negde selio i scenario izgubio. Jao, šta ćemo, rekao, ništa, gotovo. 10 godina prođe, Milovan, ajde, molim te, ponovo uradio mu, pa beži, pusti me, molim te, to ne. Ajde, ne moraš ti da režiraš. Ne moraš ti da režiraš, oni moram govorio, to znamo svaki. Znamo. Samo ti, ja sad sedim u kompjuter, sad ćemo u kompjuter, otkud sam to, ja sam završio kad je pročitao, hoće ti ovo režirati. Ti, boga mi. Ali to je deo vaše genijalnosti, zato što često pisci, to ste nam rekli za Aleksandra, a nećemo o tome sada, rekli ste, pa nisam mogao, ja sam mislio da ne radim više, došao Vuk, dao mi knjigu i kaže, to ćeš ti. E, ali nećemo o tom delu, ajde da se vratimo na ovo. Evo i sada kada govorite, retki su ljudi, kada odeš ti osjećaš prazninu, ali nekako sa osmehom govorimo o tom čoveku, jer sve što ste vira, evo i to lajanje na zvezde, svakog od nas učini boljim kad ga gledamo. Dakle, sve što je taj čovek uradio je značajno uticalo na svakog od nas i doticalo. I ako to nije umetnost, onda ne znam šta jeste. Moram da vas pitam, vi ste imali privilegiju stvarno da znate tog čoveka privatno. Kakav je on bio? Pa bio je tih čovek. Nekonfliktan i tako dalje. Smiren. Da. Mislim da je jedino tako mogao da rukovodi umetničkim programom vrlo uspešno kroz niz u tom dužem vremenskom periodu. Nama se čini kad gledamo... Nije ulazio u konflikt, nije ulazio sa saradnicima u konflikt, bio popustljiv i tako dalje. Je da nam je danas više tako. Da. Nama se čini nekako kad gledamo i te razgovore i ova priča sa vama kad pričate o njemu, da je nekako bio starovremenski. Pa i ono kad gledamo i Lajanje na zvezdi i Šešir profesora Vujića, mi to nekako pripisujemo vremenima koji su prošli, a voleli bi da smo takvi danas. Da li mislite, i to je baš neka ideja, jer ste eto tada prepoznali, kad ste vi već bili neko u tom svetu, prepoznali ste tog mladog novinara. Da li mislite da postoje i danas takvi mladi ljudi, kako ih prepoznati i kako ih podržati? Pa, znate šta, danas imate dosta ljudi koji su lepo učeni, koji su, ali ono je bilo drugo vreme, to je bilo vreme koje je rađalo osobene ljude, zato što su ljudi, mladi ljudi prolazili kroz teška iskušenja u tim vremenima, znate. Formirali se kao osobene ličnosti. A sada je sve manje osobenih ličnosti. Evo uzmite na primjer glumce. Znate kako je bilo? Maja, Zoran, šta ja znam, svaki je bio potpuno priča iz početka. Sada imao te sjajne mlade glumce, recimo, koji odlično igraju to sve, ali teško razlikujete jednog od drugoga. E to se isto dešava i sa piscima. Recimo, danas nema pesnika. Da. Znate da su pesnici nekada bili,
ono što su danas ove pevačice, to su bili najpopularnije ličnosti, to su bili junaci dana. Sve to polako da. Odumire vremenom, znate. Sve ima obične stvari, sve ima više obične stvari, a sve manje ima stvari koje su izuzetne i neponovljive. E tako, koje su, zato što je, kažem vam, vreme, teško vreme, formira ličnost čoveka da bude nešto potpuno posebno. Bar ja tako kao maturac ne, ne. Ali, ali vi ste potpuno u pravu. Znate, u vreme društvenih mreža ljudi žive po nekom formatu. Jako je malo autentičnih ljudi. To ste u pravu, ali ima mladih. Ujednačavaju se, dosta ljudi se u njemu ujednačavaju. Ovo je bilo svaki čovjek i priča iz početka bila i tako dalje. E, moram da vas pitam još jednu stvar. Radili ona, da. Iza toga smo radili to Lajne zvezde. Eto, naša matična televizija nije uspjela se pogodi sa producentom, pa smo radili to na prvoj televiziji, što mi je vrlo žao. Zašto? Da to nije na nacionalnoj televiziji. E pa, ali postoji ta neverovatna činjenica da ste vi trebali da radite filmsku verziju prevođenog romana Čarape kralja Petra i da ste čak napravili adaptaciju. I šta je bilo sa time? Ja. I šta će biti sa time? Gde to stoji? Znate šta, nezgodno mi da pričam. Da, pred svatom. Ja sam to napravio, ali nisam uspeo da nađem sredstva, znatna sredstva za to. Međutim, pojavio se jedan, tu u Milovanu sam upisao kao greh. Jer se pojavio jedan čovjek i kaže, ja mogu to da uradim, ja mogu da nađem sredstva i on je dao to tom čoveku i taj čovjek je snimio Čarape kralja Petra. Tako da je moja adaptacija ostala. Znači, ostalo je to treće delo koje niste uradili zajedno. Da, ali smo zato uradili tri dokumentarno igrana filma. Te on isto iskazao svoje veliko poznavanje i svoje umeće da ispriča istorijsku priču, a to je stvaranje Kneževine Srbije, stvaranje Kraljevine Srbije i gde je Sveta Limu žut, to je ovo, prelaz preko Albanije i tako dalje. Da. Malo pre ste rekli da je... Da, malo pre ste rekli da je izuzetnost tih nekih ljudi iz onog vremena kada ste svi nastali, jeste i ta teška situacija koja se dešavala i kroz koje su prolazili tadašnji ljudi. Nekako se čini da u stvari teška vremena stvaraju i nove misleće ljude, pa se možda ponadamo da i ovo nešto što se dešava stvori neke druge renesansne autore koji će nas vratiti u vreme i poezije i misli i ljubavi. I moram da vam kažem, malo pre kad ste rekli ovi novi mladi glumci, znate šta, oni svi kad dođu ovde kod nas, oni vas navode kao omiljenog autora sa kojim sarađuju. Tako da je upravo kroz vaša dela su apostrofirani i negde predstavljeni i negde unapređeni i ti mladi ljudi. Tako da se nadamo da sad, pored toga što možda je teško sada stvarati, bit će tu još puno toga oko čega ćemo moći da pričamo. Znate šta, kada spomenu ste glumce, ja upravo radim knjigu o glumcima. Da, slušamo. Život je prošao nekoliko stotina glumaca, počeo od Milivoja Živanovića, da ste mi čuli za te, pa do ovi koji tek još nisu izašli iz škole danas. To je jedna ogromna lepeza glumačkih. Napisao sam dosta 70 priča o 70 glumaca. A to su uglavnom ovi koji su nestali. Da. Kada izlazi knjiga? U glumcima koji su bljesnuli pa nestali. Znate. Mnoge ste vi vidi, ne znate mnoge. Kako bljesnuli? Sačuvani i od zaborava skrenut ćete pažnju i na neki drugi. Kada izlazi knjiga? Jeste. Odrezam, ja još radim na tome.
Da, da. Ponekad se stvari desi kad nas situacija uvede na to vreme kada treba da se ostvare. Moram da vam nešto kažem, mi smo svaki put zahvalni kada nađete vremena za nas. Svaki put. Hvala vam puno i za ovu danas privilegiju da nas vratite i u neko vreme i da nas podsjetite da će biti mnogo dobrih stvari koje ćemo videti, a dolaze iz vaše radionice. Da vas pitamo, sem knjige, da li spremate još nešto? Znate šta, više ne pristojno da ja radim. Nije, slažemo se. Publika vas voli. U mojim godinama više niko ne radi. Ja sam eto sad radio tu seriju u tim godinama, stvarno ne znam da je neko uopšte radio toliki posao. A osjeća prosto da nije pristojno, znate. Ja mislim da... Pretpostavljam da osjećate i s ove druge strane da postoji publika koja vas voli i traži. Ja sam nekoliko puta do sad rekao ovo je posljednje što radi, tako da mi ne treba mnogo verovati. Da, da, da. Postoje ljudi koji veruju u vas i koji vas nateraju da radite dalje. Tako je. Pa i Stonesi su imali tolike oproštajne turneje, to je to. Velike zvezde mogu tako. Mnogo vam hvala. Uzeo sam dosta vaše vremena. Niste, malo vremena je uvek za razgovor sa vama. Voleli bi jednom i da nam dođete u studio. Tako da to bi bila velika, još veća privilegija, ali hvala vam svaki put kad odvojite vreme. Živeli prijatno. Sve najbolje. Hvala puno.